ode teretni voz iz Pančeva za Podbaru. Lokomotiva je kompanije Srbija Cargo 661-158 Kennedy. Evo i kiša, boga mi. Pozdrav svima iz Titela, iz kišnog Titela, da. Evo ga, nema. Boga mi, bit će kiša. I evo pogled prema Titelu, Titelskom bregu. I evo ruže već, otišle ruže. Malo i evo, maketa padne lokomotive. Evo kako se čuje. Evo Titel, Titelski breg. Kako se čuje?